Zdravo dragi moji i dobrodošli u Playwith Me igračke za decu. Danas ću vam pokazati ponovo jednu novu anti-stres lopticu. Ovo je jedna slatka mala anti-stres loptica u obliku pande. Veoma je mala kao što možete da vidite. Možete da je držite u jednoj ruci i da je stiskate. Otprilike iste veličine kao jedan Oreo keks. I čini mi se da je istog materijala kao ona jagoda koju sam vam prošli put pokazala. Tako mi se čini. Od penastog je materijala. Možete da je stiskate i posle toga će se ponovo vratiti u prvobitno stanje. Podsjeća me pomalo na mančmelo, zato što je tako mekano i bele boje. Baš je super. Lepo se može stiskati. Ima lepo lice nacrtano. Odmah se može prepoznati da je to jedna panda. Da vidim samo da li lepo miriše. Da, ova panda ima veoma lep i prijetan miris. Ne mogu tačno da kažem na što me ovaj miris podsjeća, ali svakako veoma lepo miriše. Uz anti-stres lopticu smo dobili jednu malu kuku koju možemo da zakačimo, tako da možemo pandu da prečvrstimo za mobilni telefon, za torbu, za privezak, za ključeve i onda ćemo uvek imati jednu malu anti-stres lopticu pri ruci. Tako to neće funkcionisati, ali možemo ovu traku da provučemo kroz rupicu i tako možemo da prečvrstimo traku. Onda možemo pomoću ove male kuke to bilo gdje da zakačimo. To je jedna veoma praktična i slatka anti-stres loptica. Toliko je mala da možemo da je sakrijemo u jednoj ruci. Baš je super i veoma slatka. Da vidimo, da li može anti-stres loptica da odskače? Ne, pada odmah dole. Ne može da skače. Ne može da se rasteže. Samo malo se u stvari može rastezati. Pomalo je elastična. Možete da je stiskate, ali jako brzo se ponovo vraća u prvobitno stanje. Imala sam jednu anti-stres lopticu u obliku torte, koja se veoma sporo vraćala u prvobitno stanje. Ali ovdje to funkcioniše jako brzo. Ova anti-stres loptica mi se baš dopada. Možete bilo gdje da je zakačite. Možete da je zakačite za mobilni telefon, za torbu, za ranac itd. Veoma slatko izgleda. I kada ste pod stresom, možete jednostavno da stiskate i tako da se oslobodite stresa. Meni se baš dopada. Nadam se i vama dopada ova anti-stres loptica. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko želite da pogledate još video snimke, posjetite moj kanal i pretplatite se. I molim vas, podelite ovaj video sa vašim prijateljima. Vidimo se sljedeći put. Ćao!